smrčevo ima noga. Koji em smrče, em uveličava sve, imamo, a imamo ovoga šizofreničara. Imamo strašnu šansu da ovoga poplašimo, a da ovaj prenese ovome. I to upravo i rade, zato ga je uplašio sad kad je spominje mene. Moja konstatacija, toliko angažovane policije u četvrtak. Gledaj, ali slušaj, to znači da ni ova zajednica bezbednostna imala pogrešne procene. Oni su stvarno mislili da će ovde narod. Da li su oni se uplašili? I nikad nije bilo više kamera ovde. Da li su se oni uplašili? To što je bilo ovde više kamera, evo. Ozbiljnih medija. Niko živi nije prenao. Nije, zato što su očekivali građanski rat, ne, ovde su sve ovde predstav. Snimale govornike, tri minuta, a reportaže otišu. Znači da su i oni ovde. A jesu očekivali više. Oni se plaše mnogog naroda, a trebalo im i malo naroda, to da. Onda me uključe prozno, a u tri sata je došlo četiri marice sada, sakrali se kod razmesec. Za slučaj da nas dođe više četiri marice čekale, s tim su videli verovatno još tamo, u drugim budžacima još koliko. Ako bude nešto frka, da budu. Znači oni se odrade pripremu za slučaj da nešto bude ozbiljno, plaše se svega, ali... Al narod gleda slabo. Ali ne možemo da vičemo narod je kriv. Narod je kriv, te je kriv. Ali ga ubijamo sa tim pričama sad, znači dan de je. Mi mora da se složimo pa mi sloge da nametemo... Da mi nametemo temu, a ne da čekamo teme, to uvek radimo. Čekamo teme iz medija kad Vučić se pripremi za temu i pripremi režiju i onda nam on zakaže i mi kao nešto izađemo i onda sve doktor, on je već doktorirao celo se ne režiju, šta će da nam radi. A i sam je rekao tek za 3 meseca će biti glavno. Znači priredba je sad ova samo malo što tu uđe. Nije smeo u subotu i danas zasedaju, on je tu. Subotom ne smeo jer je subota dan aktivan i odmor i nije odmor. Dan za. Subota je dan kada su svi protesti održavani u Beogradu subotu uveče. Sad u subotu uveče sam mi prolazno svi smo obišli. Evo je svaki, nisam ja ništa kao čoveka, sam vam posla, nego treba pozvati, treba si da pozoveš, ali sasvim drugače. Znači kažeš, dođite ljudi, ako vas nema, vrate, skaćemo. Ali nemojte da očekivati, obadeš. Očekujemo da neće nas biti dobar. Dajte, izađite, da damo primjer. Ja sam napravio krug, ušao sam im u skupštinu, počele Motorola da zvre. Narod se ovde nabio, gledaj. Ovako su stojali kao sredine. Ja došao ovamo i kažem, narode, pojede, stanimo makar na put. Znači, da ja nisam izveo, ne bi ni stali na put. Da. Ja ne mogu da radim s takvim ljudima. Ne me razumeš? Da. Ne me razumeš? Da, znači, meni treba neko na koji ma ljudje ili bilo šta, zna se šta i kako. Ja sad imam vatanje, znači prvi sad sledeći put da me ne brojite. Ma da vatim, znači ja ne smijem ti da nosim u džepu da platim kazao, ali moraju da me nosim. A druga stvar, ne smijem sad više ni da ulazim u te dno, moram da i platim i jurime sa svi strane. Znači ne mogu da ulazim sada u dan juče kad nije bitno to sada da ja sad. A s druge strane donele su sestre. Ali da si mene, mogu si da mi ispoštuješ i da si baka napljivo po mene u laj. Sve to što si danas rekao da si rekao. Ne, bio sam ljud što sam došao. Ja sam rekao, evo nam ga, to nije najbolje. Ja sam bio ljud što sam došao u osje. I ja ti ogledam i cijelo. I on. Ne razumeš me da sam ja bio ljud što sam došao da sam se pomoći da onda dođe ova veba. Jer to nije dan gdje. Ali si ti došao. To nije dan gdje, to nije došao si i možeš da se doći. Ja ću doći kad god bude hit. Kad god bude najgore, ja ću da... Ali gledaj, došao si i se doći. Nisam stajao sam sa strane. Dobro, ali si vidio svoj moć. Nisam tamo slušao ove ovde što su držali predavanje. Ali zanimljivo je da li to je sa sreo i možda ga je to izvedirao. To i mene zanimljivo, to što si rekao danas. Prašni, hajde. Bogom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, dostojno je Jakovoj sinu blažiti tja Bogorodicu prisno blaženuju i prene Yeah.
Svoga Otca, Svetog Savu, pojte mu sebi, pesmu i utrojte, pojte mu sebi, pesmu i utrojte. Sve našale blagoslov, sveti otaca, sasni strana svi srbi, smora i Dunava. Nebu glave podignite, Savu tamo ugledajte, Savu srpsku slavu pred prestolom Otca. Savu srpsku slavu pred prestolom Otca. Da se srpska sva srca s tobom ujedini. Sunce mira, ljubavi, da nam svima sine, da živimo svi u slozi, sveti Savo ti pomozi, počuj glas svog roda, srpskoga naroda, počuj glas svog roda, srpskoga naroda, Petrekova slave, ime je slavio, sveti Sava srbe voli, i za njih se Bogu moli, volite mu Živela Srbija! Živela Srbija! Oh!